Ovo je magični dijamant koji ispunjava svaku želju. Da? Imam ga. Ali legenda kaže da svakog punog meseca ispunjava jednu želju. Jo, nama ako ga ne nađemo pre nego što on dođe. Da, on će onda znači napraviti haos. Magični dijamant. Mislim da nas je neko pretekao, kapetane. Čuj, prskalice. Ja se zovem Marko. Marko Prskalica. Brzo, hvataj ga! Neko mora znati gde je dijamant. Pinki u mesečevom zalivu. Šta? Ti? O čemu ti to? Drži ga! U pomoć! Spasit ću te, Pinki! Ko poznat je pomorski kralj? Po tom što seje strah je na... To sam ja! Veronika! Pazi šta ćeš poželeti, dete. Pa, šta bi ti poželala? Da ovaj put zauvek traje. Na sedam mora on vlada. Bar smo zajedno. Ne zadugo. Izbacit ću te napolje. Skidajte krpe i dolazi ovamo. Ništa kao kupka na polju. Ne bih rekao. Karibima ja plovim i usidri svoj brod. Mi čujemo drevnu priču. Želim da se mi noge duže. Čekaj, uram! Kako je mogao da pobegne? Spremi veliki top. Kad pronađemo blago, što čeka samo mi. Kapetan Sabljozubi i magični dijamant.